Dobrodošli u posebnu epizodu u igri Ark Survival Evolved. U ovoj mini epizodi ćemo pteru Maknise. Ćemo pripitomiti Hyaenodona. Znači na jedan poseban i brz način. Jer, eno tamo u pozadini se vidi i to ću najvjerojatnije srušiti jer mi se ne isplati. Ove tu mališane je očito problem pripitomiti. Znači da, evo tu sam napravio taj neki pen. Znači prvotno je bio bez ovih tu. Bez tog ceilinga. I bez onog gore trećeg zida. Jer kad sam ja zadnji put pripitomljavao, sad ne znam kad je to bilo prije davno. Godinu i pol, dvije. Čak se nije dobro ni posložilo, tako da moram svakako uništiti. Valjda. Znači, ja sam išao ovako sa 3x4. Tu sam i sastavio svoja postolja, čisto da mogu ući. Ali, sad kad sam to pokušao, nije uopće išlo. Uvijek je bio preplašen i uvijek je počeo lajat. Ili, šta hijene već rade? Zavijaju, uvijaju. Nemam pojma. Tako da nisam uopće uspio. Uvijek sam ga preplašio i uvijek je počeo bježat. Pokušao sam i ovu tu metodu sa ovim tu, ali ni to nije išlo. Ne znam zašto, ali stvarno ne znam zašto. Ovo ću najvjerojatnije srušit. Jer ovo je očito zastarjelo. Kako ju se pripitomljava. To jest kako ga se pripitomljava. Hyaenodon. Da, on je bio level 1.0... 1.0.4 ako se ne varam. I nisam htio da ovaj propadne. Pa eto, rekao sam, ajde idem ga pripitomit. I eto, pripitomio sam ga. Da, eto, kao što se vidi, mi smo trenutno u 3.3.2 danu. A u međuvremenu sam se bavio sa bridanjem. Nisam ništa drugo znači radio, nego eto, bridao. Čisto eto, malo se odmarao od zadnje epizode. Pteru, makni se. Jel može? Može. Ili ne? Dobro. E da, imamo i tu jednu novost. Ajde, to je neka, ajde, među epizoda, pa eto, nek bude. Eto, imamo i novoga Parua, Mary. Baš sam ju pripitomio prije početka snimanja. I eto, bila je level 124, ako se ne varam. Tako da, eto, rekao sam, moramo i to je to. Jer eto, zadnju smo izgubili. Umrla je od gladi. Ova neće, jer ima. A isto sam si napravio backup tako što sam bridao dinosaure, tj. Parue. Tri jaja imamo, a valjda će jedno biti žensko ako slučajno netko umre. E da, tu moramo ići. Da, tamo su dinosauri, ali... Da, mislim da će ići na 30 mutacija, tako da to će malo potrajati. Jer eto, nisam još spreman za... Baš epizodu. Doći će najvjerojatnije početkom 10. mjeseca nova epizoda. A što se tiče pripitomljavanja Hyaenodona, ovo tu je skroz ok. Znači, betonski ovaj foundation. Betonski temelji, znači, tu sam čisto stavio ove rampe. Čisto da mogu doći ispod. Znači, 4 ova za vrata kamena, 4 zida i jedan ovaj, kak bi se to hatch frame prevelo na hrvatski. Ma ne znam, reći ću eto rupa u stropu. Zna se na šta mislim tako da eto. Da, znači to je to, to je taj pen za pripitomljavanje Hyaenodona. Pa ništa, hajmo.
Na jednoga, nije baš visoki level, ali ajde, poslužit će za video. Mislim da je level 52 ženski, a ženski mi i treba, tak da. Eto da, zašto ne, a i sad se magla. Joj, a ništa, eto, ajmo onda malo, čisto eto da pokažem, kad sam već tu. Eto, 25 healtha ima. A to je na 18.000. Na 18.000, znači, pa to je nešto pregenijalno. A početni je, evo, 7.000. Mislim da ću ići na 30, to bi trebalo biti oko 21.000, tako nešto. A jedaše, ne, 5 puta, koliko, 440, tako nešto. A dobra, je 20.000, tako nešto će biti. Znači još kad imprintam, to će biti 24.000, tako da praktički ni ne moram više na health. Mogu sve na mili i onda ćemo ići na dragona. Tako da, iduća epizoda će najvjerojatnije biti dragon. Pa sad ako nekoga izgubimo, nema veze. Stvarno nema veze, jer eto. Mislim da ću i stati na 30, znači uzet ću 30 healtha na muškome i 30 na ženskome. I to ćemo prenositi u druge mape, čisto eto da ne moram sve iz početka. Jer stvarno, to je stvarno zamorno i ma ne da mi se više. Eto, na 25 healtha smo trenutno. Idemo do 30 i onda to će biti to. Sve te dinosaure ćemo onda, to jest reksove, koristiti i na drugim mapama. Pa da, eto, mali cut, pa dok ne bude nestala magla. Eto, ako mislim da je to to, pa krenimo. E sad samo treba pronaći tu od level 52. Ali tako se pripitomljavaju svakih jajnodoni, tak da ono. To se može primijeniti i na više levele. Aha, ti. Koja si alfa, idemo. Ovako. E, tako. Up. Budući da udar, idemo okolo. U stvari ne, idemo odavde. Čisto znači da ne aktiviram ove svoje, jel? Pa je najbolje ovako. E da, i to nisam spomenio, mora se imati cjelokupan ghillie armor. Znači cjelokupan. Ne može se inače pripitomiti hyaenodona. Jer to je jako plašljiva, plašljivo bićence, tako da samo će pobjeći. E, sad samo treba potrefit rupu. Eto ga, i idemo odvesti Argentavisa daleko. Ja se nadam da je unutra. Idemo napraviti čisto jedan krug da, ha, da se Hyaenodon deagro. Ako je u agro modu, pa onda. Što je sigurno, sigurno je. Ali eto, to će biti jedan brzi način za pripitomljavanje Hyaenodona. Da, pomalo sam već izgubio nadu u onom mom prošlom. Kad sam pokušao, jer stalno je ovaj se aktivirao taj agro i majoj. Pokušao i ne ide, pa ne ide. A mislim, to je očito takvo biće, pa onda. A i mislim da su nešto promijenili sa pripitomljavanjem, jer ja se sjećam da to tako nije bilo prije. To jest, evo, ajmo pokušat. I neće ići, 100% neće ići. 100% će me napast. To sam pokušao u nekima, ali jednostavno ne ide. Nije išlo, jel? Još malo, još malo.
Ajmo kod ovoga, tu. Evo, ne ide pa ne ide. Evo, ne ide, da. Ne ide uopće. Evo, pack leader je too close. Ali, eto ga, da. 7,8 od prilike. Po jednome. I znači treba pričekati 30 sekundi i onda ponovno. Ali to sam ja pokušao u prošlome i uvijek bi me napao. To jest cijeli čopor bi me napao, jel? No eto ga drugi put. Znači praktički 14 puta treba. 14 puta 7 zarez nešto je 100. Znači još samo 12 puta dok on slobodno ovak laprda tu. Ništa, pokušat ćemo ovako, pa ako ne bude išlo, pokazat ću i brži način. Evo ga, da. Ne ide, jednostavno ne ide. Ne znam zašto, ali ne ide. Tako je bilo i zadnji put. Jednostavno je počeo napadat i jednostavno ne ide. Kao što se to i vidjelo sad. Jednostavno mora se napraviti samo jedan, to jest izdvojiti samo jedan. I onda ga tako pripitomiti jer ovako u čoporu ne ide. Aj ne da mi se natezat s njima, tak da. Pokušat ćemo znači samo jednu, onu tamo, level 52. Jer mislim to mi se dogodilo i zadnji put. Jednostavno nije išlo i... Ma. E tako. Počistit ćemo ih onda. Pa se možda spawna nešto bolje. Ali tako, idemo. Kod Hyaenodona. Level 52. E, da, tu sam stavio i Alosaure. Polako i njih pripremam za napad na Overseera. I idemo laganini. Doslovno, ko po jajima. Jao, tu je jedan dilo. Valjda mi neću propastiti plan. Znači, moramo biti sagnuti i moramo biti u potpunom gili odijelu. Inače će nas ovaj primijetiti i pobjeći. Idemo laganini. Ko po jajima. Ja se nadam da je tu. Da se nije dispovnala. A, čini se da nije, tu je. Polako, polako. Stop. E sad nek ona meni dođe. Ajde pomakni se. Ajde. Jer očito ovako neće ići, mora se baš pomaknuti. Ajde dobro, sad ćemo imati male Hyaenodoniće. Jer eto imam muškog i ženskog, tak da. Evo eto ga. I nije reagirala, što je super. Znači eto 7%. I znači svakih 30 sekundi mora se ponovno na 5. Znači ovo definitivno pali i ovo je najbrži način za pripitomljavanje Hyaenodona. To sam isto danas otkrio, pa eto, rekao idem odmah prenijeti publici. Znači na Balkanu, jel? Da ne moraju gledati engleske videe. To jest sa engleskim jezikom, jel? E da, i zadnji put je isto kiša padala. Kad sam pripitomljavao muškoga. Pa da. Eto ga, i drugi put. I da, dosta brzo pada ovaj taming, tako da treba doslovno svakih 30 sekundi. Inače će se izgubiti tame. Ali dobro, eto, malo ću ubrzati.
E, je nepristojno. Direkt na mene. E, joj. I evo ga, imamo dva hjajnodona. To jest par hjajnodona. Jedan je muški, level 1, 5-1. A drugi je ženski, level 7-5. E da, i oni jedu meso. I može ih se petat. Da, mali čukci. Mali opasni čukci. Da, ajmo ih bridat. Eto, pa da vidimo kako će izgledati mali. Jel? E da, i može sit down. Da, ko mali peso. Stand up. Ajmo ih bridat. E da, i dok čekamo, mogu pokazati još jednog dinosaura kojeg sam pripitomio. Znači, majstor je tu negdje. A, nije, tu je. Evo ga. Ej, Rex, makni se. Moshops ili kako god. Znači, i njega sam isto pripitomio. Vidio sam ga, dosta visok level je bio i rekao, idemo. Eto ga, 162, više ne znam koji je level bio. Ali eto da, imamo i Moshopsa, kako god. Pa da, koji automatski harvesta, tako da dobija hrpetine levela. Samim tim njegovim automatskim harvestanjem. A pa da, što je super. Dobro, ajmo kod Hyaenodona. Eto, još pola minute da gestacija bude gotova. I eto ga, mali Hyaenodonić. Level 1.3.2. Kojeg ćemo svakako uzeti. Definitivno, znači. Baby Hyaenodon. Da, vidi ga kakav je mali. E sad, šta ti jedeš? Meso, ali tako? Mislim da bi trebao. Tako je, da. 1.1.5.5. Nije loše. Da, i njega se isto može petet. Da, ajmo pričekati dan, pa da ga vidimo po danu. Ali eto, mali Hyaenodon. da, ajmo pričekati dan, jer eto, taman je i kiša počela. Savršeno. I eto, dobili smo dva. Pa super da snimam. Eto, dobili smo blizance. Muški. Da, ovo isto muški, ovo tu je isto muški. Četiri muška, ko bi rekao. Nećemo više. Tako. Ajde, majstore, vi dođite tu. Tako. Ti dođi tu. Tako, i treba nam hrane. A imam, dobro. Ništa, ajmo ih malo iz bliza pogledat. Baš se ni ne vidi. Da, baš se ni ne vidi, još je mrak. A dobro, ovaj se vidi. Eto ga, mali Hyaenodon. Da, slatkiši mali. Nema veze, zadržat ću ih. Eto, samo ti jedi, mališa. E, još i tebi dat klopu. Ali eto da, to će biti to, znači od ove neke mini epizode u kojoj smo pripitomili Hyaenodona i napravili mladunčad. Pa da, mali slatki Hyaenodoni. Da, i još manji Hyaenodoni. Da, vidi ih. Da, 6 komada ukupno. E pa da, eto. Znači to je to, kako brzo pripitomiti Hyaenodona. Eto, napraviti pen 1x1.
sa dva zida plus, znači, taj neki hatch frame rupa u stropu i tamo staviti hyaenodona i doći ispod i pripitomit ga. I to je to. To je, znači, sva mudrost. Da, vrlo, vrlo jednostavno. Se pripitomljavaju ove plašljive, ali oportunističke životinje. Pa da. Ali eto, to je, znači, to. Od ove kako pripitomiti hyaenodona epizode.